Jesi te prve godine se pojavio na doručku u... Kako bre znaš sve? Ja, pa evo te mile. Znam, ja znam ja mnogo šta ovde, ali ne smem... Javno, a? Ne smemo sad, ima ovo što smemo, ovo sve okej, okay, ima tamo nekih pikanterija koje ću da prećutim. Da, da, ja ga nisam bio razumeo dobro, znaš. On je rekao, u tom momentu idemo spavanje u hotelu, i onda sutra posle treninga dobijete dan i poslobodno. Ja sam, ne znam šta mi je bilo, da sam ja skonto drugačije. Ti si čuo dan i poslobodno? Da, ja sam skonto slobodno, znaš. I ja sam izašao uveče u grad, došlo mi neko društvo iz Novog Sada, malo sam imao dužu kosu, gel, zalizo se, gilje, crna, bela kombinacija. Po poslednjoj modi. Da, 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 što kaže muta pači kljuna. I otišao sam i dolazim ujutru na doručak. Čerko, vi si u papučama nešto zgužvani, znaš. I sad ja seo onako u delu da jedem, znaš, i Pešić onako, znaš, isto ustoji i gleda me. Kaže, a ti sad iz grada, a? Kao da si sad, znaš, što si nisi presvukao? Rekao, pa nisam sad, rekao, pre 20 minuta sam došao. Pre 20 minuta si došao, tako da, nema slobodno ništa. Jovi posle na mene, kao je bimati, znaš, vređanje, znači, 5 dana su me mrzeli, brate, ko Nemca.